gdje to nesu, šta je to? Samo me ubijaju psihički pojam. To uradnji. Jedno pisali što kako izgleda, kako miriše, kako... Samo da, jedino si ti reka da nije sramota. Oni me prosto teraju da se osjećam loše. Ja sam zbog njih osjećam loše. Luna, ja sam ubijena. Ona, nemoj se osjećaš loše, a vi pa se tako pričute više. Ubijena sam u pojam, razumeš? Ona nije povraća, ona je gledala mesto drugo. Ona je naš mlin. Ona je bila mlin. Matara mlin. 5 kila vrata smo ubacili čisto. Uopšte niste prijatelji. Šta je jela i kako je jela Samela, i na koju stranu je povratila i sve. E, da si ti prala noge video, da li bi ovaj... Što, ona bi me pustila, rekla, druže, da umrem, ona bi me ne bi ni prišla. Uj, kako pa, iskreno ne. To naravno da ne. A? Jer bi se spavila. Ja držim glavu i grcam pored. Sve će pa je trauma. E, ja kad bi videla tu poračku, ja bih samo, znaš kako bi ti pomogla tako što bi se sporačala na tebe? Ja sam na te stvari. Tatara, sad to što sam gledala, deče u povratku. Moje dece su povratku. Čisti ti ko beta? Znaš ti nam u kecu kad su pustili klip, Luna i ja? Znaš da to? Luna, nervi su. Ne, mi je držala glavu, pa ne počela hora. Luna, nervi su. Mene uhvatio stres, bila pitanja ovo prvo za druga Luna, maturiranje, razumeš? I onom trenutku meni, ono, kao sad, kad se naporaćamo stres. Ja krenem da trčim ka hotelu da se sporaćam i, noš, Jovana krene za mnom da mi pomogne. I ja krenem da poraćam, rekao, Jovana, nemoj, idi, kaže, na neka, neka, mogu ja, ću ti pomognem. I ona mi stavio ovakvu ruku i poraćam ovom zutku, kreće Jovana, A znaš ti kakav je to scena, da ja ovako držim glavu i isto vreme. Pušto je na klip, poraćam ja, Jovana me drži glavu, poraćam Jovana, opet se stučimo, a ja njoj, Jovana, idi! Neću, Bože, da sam bilo. Sad je napravio, jesi. Užas. Bolite kurac, mater, ja sam snimio pesmu Povraćam ja, to je, brate, moj sadbinjak. Joj, da, povraćaš i ti, povraćam i ja. To je, brate, sve od vinjaka. Sleta revolucionarna. Ja bi to tako pevala. Nemo slep. U petak na radiju za matoru pesmu Povraćaš i ti, povraćam i ja. Ima na YouTube. Znam, pa znam pesmu. Pa ništa. Vinjak se zove. Radno mi je.